Fakultet dramskih umetnosti iz Beograda u saradnji sa Ministarstvom kulture i informisanja, lokalnom samoupravom Pirota, Domom kulture i Zastava filmom organizuje treći međunarodni festival dokumentarnog filma Bistre reke. Povodom otvaranja festivala, na maloj sceni u Pirotu nastupio je umetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Binički. Došao sam večeras zajedno sa mojim kolegama iz orkestra da osviramo jedan koncert da poklonimo građanima Pirota, na kojem ćemo izvesti najlepše melodije filmske muzike, kako domaće, tako i strane. Dakle, od kultnih filmova kao što su Ljubav i moda, Grlom u jagode, do filmova novih produkcija, znači Montevideo, Boktevideo, tako i stranih filmova kao što je Kum i slično. Dakle, sa nama će, pored mojih kolega koji sviraju orkestru, pevati i naše kolege Biljana Mitrović i Dragan Milanović. Večeras je još jedan program u okviru Pirotskog leta. Zaista imamo zadovoljstvo da se predstavlja umetnički ansambal Binički. Zaista hvala pre svega Fakultetu dramskih umetnosti što nam je i omogućio da ovaj ansambal dođe ovde. Mi kao neki, ajde kažem, suorganizatori njihovog festivala u Temskoj sarađujemo još od prošle godine sa Fakultetom dramskih umetnosti i evo sad se pružila prilika da dođe ansambal Binički, tako da verujem da će naši sugrađani ovde biti zaista zadovoljni koncertom koji će večeras biti održan. Festival počinje danas, dok je festivalski kamp u kome mladi filmski autori snimaju dokumentarne filmove počeo u ponedeljak. Tokom trajanja festivala u Temskoj biće organizovane i filmske i kreativne radionice za studente, učesnike kampa i sve zainteresovane goste festivala. Specifičnost ovog festivala je zapravo u tome što je to jedini festival studentskog dokumentarnog filma u ovoj zemlji. To je prva stvar. Druga, što se dešava van Beograda, odnosno van nekih velikih centara kulturnih zbivanja i tako dalje. Ono što je lepo, što studenti su svi na festivalu, zajedno rade, zajedno stvaraju. Mi možda nemamo najbolji bioskop na svetu, ali sigurno bioskop kao što je sada trenutno u Temskoj, gde smo danas svi zajedno postavili bale slame i to zategli prirodskim ćilimima, sigurno sam nema nikdo sve. Da, svakoga dana u 11 sati na Krivom viru je razgovor sa autorima filmova koji su prikazani prethodno veče. U jedan sat će u Pirotskoj gimnaziji biti održavane radionice filma za decu od predškolskog do srednjoškolskog uzrasta, gde su pozvani i svi drugi deca iz svih drugih škola u Pirotu, gde će profesorka Ljiljana Petrović, koja je naša čuvena kostimografkinja, koja radi neke najznačajnije filmove trenutno u Srbiji, držati radionicu Ornamenti i identitet. Mnogo mi je drago što mogu da prisustvujem ovom divnom događaju i da na neki način svedočim toliko uspešnoj saradnji između našeg fakulteta i grada Pirota. Ta saradnja se manifestuje na različite načine, manifestuje se kroz veoma plodne projekte iz oblasti kulture, iz oblasti umetnosti, iz oblasti obrazovanja. I zaista bih voljela i da se zahvalim institucijama grada Pirota koje su za to veoma zaslužne, sa kojima već godinama sarađujemo, pre svega Domu kulture Pirot, potom Pirotskoj gimnaziji, gde stasavaju nove generacije kreativnog mladog naraštaja, koje negde očekujemo na Fakultetu dramskih umetnosti da se jednog dana pojave u našim klupama. Festival Bistre reke traje do 16. jula. Festival večeras otvara film reditelja Dejana Petrovića Prilagođeni.